Nalazimo se u manastiru na Dobašnica, ovaj, iz Postera, 20 km od Čapca. Ja sam došao pre jednog izvesnog vremena kod igumana Nikolaja ovde i pronašao sam ovu vodu, a došao je Goran, čovjek od Loznice, koji je izbušio tu vodu, koji je na mnogim mojim pronalazcima izbušio bunare. I ja sam tvrdio da će biti voda dobra. To je iguman, čovjek ovaj verovao, normalna stvar, ne valja sad to, moramo ponoviti.